Osnovni cilj osnivanja odbora je udruživanje preduzetnika, tekstilnih proizvođača radi poboljšanja poslovanja i zajedničke saradnje. Ovo je prvi sastanak koji je održan, naravno u daljem periodu dogovarat ćemo se i organizovat ćemo još dosta sastanaka, sve u cilju da bi se poboljšala tekstilna proizvodnja u Pirotu, a mi znamo da je ovaj kraj upravo po tekstilnoj proizvodnji poznat. Šta možemo da kažemo dalje kad reč o drugim granama kao što je koža i obuća? Pa još uvek nisam stručna da dovoljno dajem komentare vezano za tekstilnu proizvodnju kože i obuće, jer se bavim tekstilnom proizvodnjom ženske modne konfekcije. Naime, ja sam vlasnik samostalne zanatske radnje Vibo, koja uspešno radi evo već 12 godina. Ja mogu iz svog sopstvenog iskustva da pričam sa kakvim problemima se mi suočavamo u proizvodnji i koji su naši ciljevi i prioriteti. Ali naravno tu su i ostali preduzetnici čije sugestije će nam dobro doći, a sve u cilju da opravdamo poverenje tekstilnih proizvođača, a naravno i da onu našu tradiciju zadržimo i održimo u budućnosti. Naravno, tu su i drugi partneri poput velike kompanije Tigar obuće, jel tako? Da. Zatim tu je poznata firma koja proizvodi rukavice kožne, Fibo. Da. Tako su to vaši saradnici, savjetnici zapravo? Da, oni su svakako mnogo iskusniji, verovatno od mene, ali još uvek nisam sa njima baš razgovarala detaljno o nekim njihovim predlozima za unapređenje proizvodnje, tako da to predstoji na nekim daljim sastancima koje ćemo organizovati. Ja se zaista izvinjavam jer još uvek baš nisam sa svima ponaosob detaljno upoznata.